Tokom praznika imaćemo nešto više slobodnog vremena, pa eto, prilike, ako slučajno ne dođete možda do ovakvog jednog divnog izdanja, imate priliku da uz šoljicu toplog čaja, kafe, pročitate neku drugu štivu. Božićne novogodišnje čarolije nalaze se i u knjigama, a mi upravo tim povodom idemo do Novosadske gradske biblioteke, gde je i naša Aleksandra. Pa evo, Aleksandra, da čujemo šta je to preporuka za čitanje narednih prazničnih dana. Evo, ja bih pre svega da kažem, ovde u dečijem odeljenju ima zaista dosta knjiga, od novogodišnjih slikovnica pa do 3D knjiga. A sa mnom je Katarina Novaković iz dečijeg odeljenja gradske biblioteke. Za početak, hvala vam što pričate za naš program, pa šta vi to nama preporučujete, odnosno najmlađima, da pročitaju tokom novogodišnjih praznika? Dobrodošli, dobro jutro svima koji nas sada gledaju i slušaju. Pa evo, iz naših toplog kutka, stvarno evo šta bih poručila, da ja stvarno ne volim zimu jer sam dete, ali ima onih koji uživaju u snegu i ledu i kiši, ali dobro, znači snežne radosti znaju da budu lepe. Za svu decu koja se raduju ovim predstojećim praznicima, biće ih zaista mnogo. Nadamo se i snega i lepih igara u toku raspusta. Evo, zaista veliki izbor. Ajde da krenemo od onih najmlađih. Velika avantura malog pingvina, ovo je jedna slikovnica koju pokazujemo rado deci kada dođu u grupne posete. Ovo je jednom malom pingvinu koji je rešio da krene u avanturu. Ne znam koliko ga, evo, nadam se da ga vidite. Zatim, osim njega, imamo tu zaista interesantne 3D ili odnosno kao neka vrsta rasklapalica. Moja omiljena. Ovo su ovako izgledaju, ovako interesantne. Sada ću vam pokazati. One su čisto ovako izgledena rasklapalica. Wow, baš lepo izgleda. I tu ima puno lepih tekstova i priča. E, sada jedno od lepših koje ja volim da pročitam, to je na slovo Ž i Z. Oni se nalaze negde na samom početku, G. I evo, recimo jedno lepo Ž, može. Ž je za želje koje jedne drugima poželimo glasno, Z je za zagrljaje za koje nikad nije kasno. Znači, i lepa poruka i zaista interesantna slikovnica. Nju imamo isto tako, evo, ovde za ukras na ovom našem odeljenju. I evo još jedne male preslatke, pošto stiže zima. I počinje pahalj, stvaraju se ledenice. Vidimo pahuljice. Bio je i led, jutro smo mogli to da primetimo, poledicu. Sad su patuci veoma zauzeti, to deca znaju, prave poklone. Spremaju poklone. Spremaju se deca ako padne sneg i negde budu na snegu. Naravno, nek ne propuste naprave jednog ovakvog sneška ili sličnog, ili možda i lepšeg. Evo, spominjala sam patuljke i njihove poklone. Se spremaju, Deda Mraz treba da krene na svoj daleki put, da obiđe svu decu i nadamo se da će sve dece imati bar približno neku ovako lepu, raskošnu ili neku manju jelku sa lepim poklonima, da će se radovati kada budu čekali Deda Mraza i ove praznike. A da se vratimo, ovo su sad neke nove, ovako interesantne 3D, ali ništa manje interesantne nisu one starije, svi znamo koliko je Heidi još iz mog detinjstva bila popularna. Heidi slavi Božić, Heidi velika zima. To su divne slikovnice, divno ilustrovane. Tu su novogodišnje slikovnice, evo da se priča o Deda Mrazu. Nešto novija, Medin breg, pokrio je sneg. Znači, mali Meda koji se prvi put susreće sa snegom. Ruzmarina i novogodišnja čarolija. Srećan Božić i badnje već, običajima. Tamo na za Božićne prazne. Da, koraci ka čitanju, prvi koraci ka čitanju. Evo snega, o kom smo nešto već spominjali smo ga. Uskoro nam i stiže sneg. Nadamo se, evo. Onda naš Brana Cvetković, vrlo retka pripovetka. Ovo je čitav ovaj serijal, svih ovih slikovnica je jako tražen i čitan. Evo, ovo je baš sa tematikom, odnosno sa malim sneškićima. Ona se ne završila baš tako veselo, ali je autor Brana imao dopunu, pa je ova slikovnica na kraju malo izmenjena i dat joj je malo veseliji kraj, ali dobro to za one koji budu pozajmili da pročitaju ovu priču, odnosno malu pripovetku. Pismo Deda Mrazu. E da, da ne zaboravim naš omiljeni lik, Pecon, osim raznih dogodovština sa svojim drugarom Findusom, može da isto tako slavi Božić i pravi Deda Mraza.
To su jako popularni likovi uopšte kod nas, jako su tražene slikovnice o Pecunu i Findusu, a evo i sa novogodišnjom tematikom. E sad ne ostanemo samo u domenu mlađih, pošto mi radimo sa decom do polaska u srednju školu. Tu je recimo mali kratki roman, Deda Mraza u novi posao. Michele Dignazio je autor. Za malo starije, pošto je tu već imamo dosta teksta. Znači da ne kažem Snežna kraljica, predivno ilustrovana, Ana Grigorjeva je naša ilustratorka koja je ilustrovala ovu izuzetno lepu bajku. I naravno tu su i priče, iz najljepše priče iz 1001. noći, svi znamo koliko je to divno i taman je za ove divne praznike koji za ušuškanost i za čitanje ovakvih bajki i priča, da li iz 1001. noći, da li iz naše tematike, iz naših zbirki i naravno oni koji su već savladali čitanje, oni rado čitaju romane, pa imamo i za njih nešto. To su Hoće li doktor Proktor spasti Božić i UNESBEA, zatim Devojčica koja je spasla Božić, znači Matt Haig je autor ovog romana, i Devojčica medvedica, Sophie Anderson, a tu su i drugi divni romani, Hane Gold, Posljednji medved i drugi romani koji su imaju divnu tematiku i mnogo, mnogo romana za nešto stariji uzrast koji se trenutno nisu ovdje da mogu da vam pokažem kao Trgovac snegom ili neke druge avanture. Dakle, Zov divljine, mnoge druge avanturističke romane i tako dalje. Ovo je zaista bogata ponuda knjiga, a šta je poruka? Poruka je upravo to da treba da se radujemo, da uživamo u svakom danu koji je pred nama, da smo sa svojim bližnjima, da uživamo u svojoj deci, u svojoj porodici, u svojim prijateljima i da je zaista, evo, kao što ovoj prvoj slikovnici koju sam pokazala, prave vrednosti su u stvari u prijateljstvu i u druženju i u lepim stvarima. Evo, ovo prvo što je bila stvarno Ne volim zimu, ona je u stvari priča o jednom toplom prijateljstvu i kaže, evo, poruka za kraj, najbolji prijatelj će ti uvek grejati srce. Neka tako i završimo ovo uključenje. Hvala vam puno na gostovanju i izdvojenom vremenu i nadam se da ćete imati puno čitalaca. Dragi gledalci, evo, mi smo vam predstavili ovu bogatu ponudu knjiga. Oni imaju mnogo, mnogo više, a znate gde se nalazi Gradska biblioteka u Novom Sadu, pa dođite. Studio. Znamo gde se nalazi i redovno je i posećujemo, što je ujedno i preporuka za sve ostale koji imaju, kako je spomenula jedna naša gošća, više slobodnog vremena, kako ga drugačije i najbolje utrošiti nego na čitanje.